Kao ženski. I dobrodošli u novi video. Danas radimo reakciju na Nunijevu pjesmu Omiljeni youtuber. Malo je zastarjelo, ali nema veze. Znači, čuo sam prvih 15 sekundi i odmah sam se šokirao i rekao sam, znači, ja ovo moram ovako snimiti. Znači, predobra je pjesma. Zapratite me na Instagram, deadlyking57 dolna crta. Idemo mi početi. Živim presretan, a mnogi su govorili da neću moći to. Cijeli život radit ću ko kelner očito. Nisu očekivali da će naskoči to. Suprotno pokazao pare, stavio na stol. Znači, ima dobar glas, baš ima dobar glas i baš je, spot je kvalitetan, baš je ono brutalno napravljeno. Znači, ne znam šta da kažem, nemam riječi. Braća i sam je leđa, čuva mi ne dam da me uzme onaj što ima ne mijenjam me slava, ja sam ostao svoj. Samo postao sam omiljeni youtuber tvoj. I neka samo neka govore, ja sam ajde, mora biti neki referen. Svako gleda, pomjeram im krovove. Ja znam da mrze, al ne mrze iz ljubomore. Ovo mi se sviđa, svaki put kad ide prebačaj, znači kad ide sa, znači, sa snimanja kao u film, onda bude crno-bijelo pa baci se, to mi se baš sviđa. Ovo. I sad. Sada imam fanove, svaki dan imam planove. Čak i oni koji ne vole me sada klimaju sve glavom ima da me zavole. Odavde pa sve do dijaspore, svi me znaju, Nuni dobro znaš ko je. Ja stregovi sve uradim za svoje, nisu dali mi da uspijem sada kasno je. Braća i sa mene leđa, čuva mi ne dam da me uzme onaj što ima ne mijenjam me slava, ja sam ostao svoj. Samo postao sam omiljeni i svako zna me šta sam. Obraze čisti mi, nije da me zanima ta masa, ni šta su oni mislili. Priče idu danima, ja klasa, meni nekako su isti svi, niko da mi parira. Ja znam da mene ne možeš da izmisliš, a mnogi su govorili da neću moći to. Cijeli život radit ću ko kelner očito. Nisu očekivali da će naskoči to. Suprotno pokazao pare, stavio na stol. Braća i sam i na leđa, čuva mi ne dam da me uzme onaj što ima Vidi ga, znači, slučajno sam pogledao, znači, pazi sam da sve gledam animija. Kao ženski. ne mijenjam me slava, ja sam ostao svoj. Samo postao sam omiljeni youtuber tvoj. Okej, znači, znači koliko sam skužio, ovo je više u stilu priče napravljeno i onak, dobro ide sve onako polako, nije baš neka sad pjesma da da skočiš sa stolice i se porazbijaš i ove fore nego baš je kao da slušaš i fakat ide kao istinita priča praktički. Tako da meni se sviđa. Ništa, stavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu ili reakciji. Pozdrav!